Ćao studija, ja sam Sanja, dobrodošli na moj kanal. Živjeli, dobrodošli u moj novi video. Upravo sam završila šminkanje, ali željela sam da vam ovakva uradim najavu videa, da bi eto znali šta vas čeka u ovom videu. Velika moja želja, čućete u videu, jeste bila da naručim paletu koja u sebi sadrži hladne nijanse i upravo sam to pronašla u Jeffreyevoj Blue Blood paleti. Recenziju ove palete ćete čuti u nekom od sljedećih videa, ali sada ja prosto nisam imala strpljenja da sačekam, da sve to svočujem, da sve to nekako izanaliziram, nego sam odmah htjela sve to da nabacam na lice. Tako da, ukoliko želite da vidite kako sam se ja to igrala, šta sam sve koristila, koristila sam i neke nove proizvode za lice i tako dalje, pa ukoliko želite da vidite kako je to sve teklo, ostanite do kraja uz ovaj video. Da krenemo. Pošto sam gledala dosta, naravno, recenzije vezano za ovu paletu, izgleda da nema dosta fallouta, ali bez obzira na to ja ću prvo raditi oči pa ćemo onda kasnije raditi ten. Tako da jako sam uzbuđena, ne znam ni šta ću, ne znam ni odakle ću sve, ni odakle ću da počnem ni šta ću da radim, ali sigurno će biti plavo. Tako da, evo samo mali sneak peek na paleticu da vidite prilike kako izgleda. Zaista savršenstvo, nema tu šta da se priča, ali usput ću vam pričati kada ćemo raditi detaljnu recenziju paleti i sve tako. Ja sad jednostavno ne mogu da dočekam, a da je ne isprobam. Tako da odmah da krenemo. Evo ovako, stavit ću možda, ne možda sigurno, malo baze na oči. Koristit ću Fit Me Maybelline korektor. Tako da ćemo samo malo da pripremimo oči. Ništa spektakularno, čisto da ove bi senke bolje legle. Imamo tu bazu i to je to i krećemo. Prvu senku koju ću koristiti je ova Velty. U pitanju je bazna senka, dakle sa ove strane ovdje, i nju ćemo staviti otprilike onako da setujemo taj deo. Ono što sam primijetila da me pitate u prethodnim videima kada se šminkam jeste da ne spominjem četke koje koristim, tako da ću sada malo i na to da obratim pažnju. Dakle, setovanje baze kapka i čisto to neko prvo grubo blendanje. Radim sa Real Techniques četkom za blendanje, ona izgleda ovako. I detaljno o ovim četkama snimila sam, pa ima već dosta vremena, ove četke su se nalazile u jednom setu Real Techniques, tako da možete pogledati taj video. Snimila sam još jedan video gdje sam pričala o svim četkama koje koristim. Tako da ćemo naneti sada ovu Velty. Jako sam uzbuđena zato što prvi put u životu probam Jeffree Star formulu. Uopšte ne znam šta može da me čeka, mislim pretpostavljam šta može da me očekuje, ali nisam još sigurna 100%. Sada ćemo u pregib da stavimo I'm Cold. Dakle, u pitanju je ova plava, divna plava. Konačno plava bojica. Let's go! Prvi utisak je da se blenda kao ludo i da ništa ne pada na lice dole, ali u panu samom postoji fallout. Kao što vidite, malo su se razbašurile senke dole, ali to meni uopšte ništa ne smeta. Ja ne mogu da verujem da sam stavila plavo, plavo. Evo ga. Zašto sam se ja odlučila uopšte za ovu paletu? Sad ću da vam ispričam malu priču o tome. Ja jako volim ljubičaste i plave i zelene senke na mojim očima. Sada ćemo da napravimo mali prelaz sa Blue Blood, to je senka ova ovdje. Čekajte, ovako zaslepeću vas. Evo ova sa krunicom i koristit ću Aurenu četku za blendanje. Ona izgleda ovako. Jo, što je ovo pigmentovano, mila mati. Da, od uvek sam voljela te senke koje su hladnije i
uvek sam nekako zasezala za tim senkama, međutim, ono što je opšte poznato jeste da je jako teško napraviti dobru plavu senku, dobru ljubičastu senku koja nema pečeve, koja se dobro blenda itd. itd. I jednostavno nikada nisam bila zadovoljna kada bih kupila neku paletu tih boja. Ljudi, ovo se toliko dobro nanosi, toliko se dobro blenda da sam ja ozarena. U svakom slučaju, onda je krenula ta navala tih toplih nijansi, bakarnih, crvenih, roze, rose golda, zlaćanih. Znači, to je bilo ono ludilo na sve strane i jednostavno pod pritiskom sam prosto forsirala i sama te senke, iako sam svesna toga da i one meni dobro stoje i da su jako lepe na licu i tako dalje. Međutim, moja velika ljubav, ogromna ljubav su plave senke i ljubičaste senke. Dugo sam ja tragala za takvom paletom, tražila sam čak i onu, gledala sam čak i onu Naked Smoky, ja mislim da se zove, ili tako nešto, Smoked ili tako nešto, ali ono je krđa, znači apsolutno ništa ne valja, ne blenda se dobro, senke nisu pigmentovane. Jer ti kad ljubičastu staviš ili plavo tamno, kada staviš, to se sve pretvori u onu neku šućmurastu odvratnu boju i to ne izgleda tako na oko, a pogledaj ovo. tako da, šta da vam kažem, i onda se pojavio gospodin Jeffrey sa njegovom ovom paletom koja je izašla naravno pre godinu dana, ali ja to kad sam videla, ja sam potpuno odlepila. Sada ćemo još malo da taj kris malo produbimo, pa ćemo tu sada opičimo, sad ću vam reći koju. Ovaj power, ovu sivu ovde, dakle malo samo da produbimo kris, ovo je četkica bukvalno sa AliExpressa za dolar, samo da malo osenčimo. Tako da sam ja našla ovu paletu kao nešto što je moja ogromna dugogodišnja želja, ne znam, ono, bukvalno dugogodišnja. Tako da nisam, razmišljala sam dugo šta i kako, jer nijemam baš iskustva sa tom kupovinom preko Beauty Bay-a, pa sad tu idemo, ne znam, sa carinama i tako to, shippingzima, dakle nisam baš nešto tome, nemam iskustva baš u tome, tako da sve o tome, odakle sam naručila, kako mi je stiglo, da sam plaćala carinu, kako je sve izgledalo, to ćete sve čuti u videu u kojem ću detaljno da radim recenziju ove palete, ali sada sam morala jednostavno da se namackam ovim i da vidim kako to funkcioniše. Za sada savršeno, ljudi, fallouta nema, blenda se ludački, znači ludački. Anastasija se super blenda, ovo se blenda ludački, znači bukvalno. E, idemo dalje, sada ćemo da stavimo ovde sa strane ovu Deceased, dakle u pitanju je ova ovde nijansa. Isto ću nju sa ovom malo širom blending, samo da osenčim taj sa strane deo. Sada ćemo skroz sa strane da stavimo ovu Undertaker. Ona jeste onako tamno teget, baš onako tamno plava i nju ćemo staviti skroz u uglove. Ja vama, ne znam, mislim, ja u životu ovakve senke nisam probala. Sada ću to sve malo ovako da izblendam together.
Znači, osjećam se kao ono preporođena. Inače, divno jutro, trenutno je negde oko 9 sati, baš sam vredna. Ustala sam baš rano i još kasnije imam nekih obaveza, radionici, tako svašta nešto, tako da posle ovog odmah trčim na radionice. E, šta ćemo sada da stavimo? Sad bi ja što više ovih senki da probam. Mislim, Ocean Eyes, na kraju, mislim, sigurno ovo mi je omiljena senka u celoj paleti. E, sada ću ovde na ovaj pokretni deo klapka, kao bazu za neke šljokice, ću da stavim minti. To je mint bojica, baš ono mint, evo je ovde. I nju ću da nanesem na pokretni deo klapka. Mislim, ja se sad tu igram svega i svačega, sad ću to da ono... Nisam vam rekla, sada koristim ovu četkicu za Anastasijinih paleta, ona stvarno nije loša. Dakle, onako okej je, tako za neke sitnije stvari mi odradi ovaj super posao. E, sad bi ja još to malo dodefinišem ovde u krisu, samo da vidim čime ću. Uzet ću ovaj Cremated, to je kao neka siva, tamno siva i pomešat ću je sa ovom Undertaker ovde. Pa ćemo malo da to preciznije... onako malo udubimo. E, ovdje ćemo sada da stanemo, bacamo se na podlogu i ovaj puder, korektor i sve ostalo, pa ćemo se kasnije vratiti da dodamo shine ovom plavetnijem. Sada neću stavljati onaj primer koji, znate već, koristila sam ga nekoliko puta, onaj Catrice. Stavila sam dobro hidrantnu kremu i prilično mi onako hidrirano lice, pa ako bi dodala ovaj primer još bi to ispao haos, tako da nećemo. Ali ono što ću sada da probam jeste Debora Instant Lift puder. On ovako izgleda, nijansa je 01 Fair. To je puder koji onako mi je pažnju okupirao. Zašto? Zato što čitala sam o njemu da je da dobro pokriva, da ima vrlo negujuće dejstvo na kožu i da je upravo zbog toga namenjen za osobe koje imaju zreliju kožu. Da se ne uvlači, da je jako lagan, a u isto vreme onako daje dobar efekt tečnog pudera. Tako da ja ću njega sada staviti, vidjet ćemo, ovo je sada čisto kao proba, ali naravno da ću vam uraditi detaljnu recenziju. Čak sam mislila da vam uradim i celodnevni test, da vidimo kako će se ponašati. E, dobro. Fin je onako na licu, prije onako na licu. Sada ćemo ispod da stavimo Fit Me Maybelline u nijansi. Ja s ovim nijansama dok ih ne nađem, mislim to je show program 05, baš je onako svetla. Ali leto je, moramo da se highlightujemo, tako. Prvi utisak, rekla sam već, znači senke se ludački blendaju, ludački, dakle u životu ovo nisam probala. Tako da, šta da vam kažem. Sada ćemo malo da se bacimo na obrve. Koristit ću i ono što sam koristila u prethodnim videima kad sam se šminkala. Bourjois Brow Reveal, nijansa je Chestnut 002 i ovo je predobra olovka za obrve. Znači predobra, baš ono je toliko lako raditi sa njom i jako brzo se urade obrve. Pogotovo, na primjer, ako ste ovako, ako imate možda crvenu riđu, pa tako nešto svetlo brown kosu, svetlo smeđu, odnosno kosu, ovo vam je ludilo. Znači, uradiš obrve, a onako ima kao, u isto vrijeme kao i olovka i kao gel. Znači, bukvalno je taj kao kreon. Tako da ti
kad nju staviš, nema potrebe da stavljaš neka onaj providni gel ili nešto preko, preko toga, tako da je baš onako su, ostaju čvrste na mestu, a pigment je tamo da onoliko koliko treba. Tako da mislim generalno Buržoa proizvodi su meni nešto što je ono stvarno bez premca. Dobro, e sada ćemo da se bacimo na donji kapak. Počet ćemo sa Blue Blood. Koristim Avonovu četkicu koju možete mislim naći tamo u njihovom onom katalogu. Pa ćemo preći na Deceased. I na kraju ću staviti ovaj Undertaker. To je to. I sada ću staviti isto na krajeve minimalno ove ljubičaste Blue Monday da vidimo čisto kako se ponaša. Pogledajte vi taj pigment koji ostavlja. Fenomenalno. E, dobro. Možemo malo da uradimo highlight obrve. I uradit ćemo ga sa Cullinan, mislim da se tako čita, highlighter. Njime ćemo i highlightovati lice kasnije. To je to. A sada ćemo malo da odmorimo oči. Radimo malo konturice. Znate da hoću da potrošim moje cream puff, tako da ću sada njim malo da konturišem lice. Da, četkicu koju koristim je Kat Von D četkica Shade and Light. Dakle, ovaj deo je za konture, ovaj deo je za highlight. E, jeste da sam, sam malo preskočila red, ali moram malo da setujem lice. Ovaj puder je izgleda prilično vlažan, tako da ćemo malo da setujemo. Tako, sad je bolje. I sada ćemo staviti bronzer. Znate da mislim Panama je, tako da kažem, hoću da ga potrošim moja Buržoa bronzer. Mada kako je sve stariji, nešto mi je to onako skameni se tvrdije. To mi se baš ne sviđa, ali dobro. Ovde u početku stavit ću Ice Tray. Ona je ovde, a odmah ispod se nalazi Ice Cold. Ocean Ice, odnosno. I nju ću staviti na krajima, šljokice i šimere ću staviti prstima. E, to je to. I sada ćemo u uglove očiju da stavimo naravno highlighter. Stavit ćemo naravno ovaj što smo stavljali i ispod obrvica. Evo, ovu četkicu koju koristim Aurina, malo su mi se prstići od ovih senki, za obrve i onda tako te neke fine radove radim sa tom četkicom. I to je prilike to, idem da stavim trepuškice i vraćamo se. E, evo nas i sa trepavicama. Tako da to je prilike to. Sada ćemo da stavimo samo karmin, tu nećemo preterivati, stavit ću neku staru esensovu olovku, više se ne vidi nijansa, dakle u pitanju je nude olovka. I stavit ćemo Golden Rose, nude look, nijansa, just nude. Malo da ne zaboravim da stavimo highlight. Koristit ćemo ovaj highlight iz palete. Da vidimo kako to ide.
Da. Bolesno. Bolesno. Vidimo, ovo je, znači, ja ne znam. Ovo je bukvalno najjači highlighter koji sam ja ikada probala u svom životiću. Eto ljudi, hvala što ste bili sa mnom i što ste se šminkali danas sa mnom. Ja se nadam da vam se ovaj make-up look dopada, a sve detaljno o paleti, koliko sam je platila, gde sam je naručila, kako mi je stigla, za koliko mi je stigla, zašto sam baš ovu paletu izabrala, detaljna recenzija o tome kako se senke ponašaju, šta imamo u paleti, ćete naći u nekom od sljedećih videa. Ja sam bila nestrpljiva i prosto sam morala što pre da probam paletu, tako da eto, ukoliko vam se ovaj video dopao, ja vas molim da ga lajkujete, da se prijavite na moj kanal ukoliko želite da mi pokažete vašu podršku. I to je to, ostavite mi komentarčić neki dole, a do sljedećeg videa ja vas puno ljubim i pozdravljam i vidimo se uskoro.